Chester leti džepove puni rđem. Kao što plašt podneva spašava tvoju augustovsku groznicu, ništa se ne skriva u nameri jezera da te probuta. To je čisto kao lopta svetlosti negde u tom telu gde krv ima najviše. Već znaš da sve se dešava u podne. Utorak, mašine, sažbiru, žito. Anja zamišlja simetrične stvari. Čovečiji san, u napretku, lagano se kruni, no gleda u sopstvenog umora. Sredo uveče provodi se na Olimpu rada, brižno sakupljujući mrvice tišine. Neko okreće hladnu stranu jastuka. Tišina je trupo u rudnicima Konga. Mašina čupa svaku drugu brezu iz korena. Sigurno je samo da nas neko ubeđuje u nešto, ostavlja nas da trepćemo kao tek rođenog goluba.